Veliki pozdrav svima, dragi moji. Želim na početku da vam se zahvalim na svoj pažnji, na svoj podršci, na svemu što radimo zajedno, da ne samo unapredimo sebe, već unapredimo ceo ovaj svet, da podignemo celo okruženje na jedan zaista veći nivo, jer što brže shvatimo da je zaista do nas, ne do bilo kog drugog, promena i ono šta živi u nama, to će nam biti lakše, bit će lakše ljudima koji žive sa nama. Danas želim da pričam sa vama o temi koja je izuzetno bitna, a to je naša mašta. Kako vreme prolazi, primećujem da dosta ljudi zbog uticaja sredine, zbog nekih šablona, jednostavno ne posvećuju dovoljno pažnje svojoj mašti. Kao mali, kada smo bili deca, uvek smo maštali i uvek smo mogli da se u sekundi prebacimo u taj tamo neki svet. I to je bilo okej. Ali kako smo rasli, nas su uvek osporavali i govorili da trebamo da prestanemo da maštamo, da treba da jednostavno razmišljamo racionalno, pravedno, onako kako je i ostalo. I to je sve okej. To stvarno ima deo koji treba tako da bude. Ali uvek moramo da sačuvamo ono neko dete u sebi. Zato što uzmemo najbolji primjer. Bilo šta sada što možete da vidite oko sebe, nebitno da li ste možda kući, da li ste na terasi, da li ste unutra s polja, nije bitno. Bitno je da sve što vidite oko vas je to plod nečije mašte. Evo sada mi komuniciramo, ja se snimam preko kamere, ta kamera je plod nečije mašte. Ova hemijska je plod nečije mašte. Znači telefon, sve je plod nečije mašte. Ova majica, to je isto plod nečije mašte. Znači prvi korak u bilo kom ostvarenju je mašta. Ali zamislite ovako, ako bi sada svi razmišljali na identičan način, kako nam propagiraju mediji, školstvo i ostalo, svi bi imali maltene slične ideje. Iz knjiga se može toliko toga naučiti, ali mi malo čitamo. Sada postoji možete naći razna videa na YouTube-u gde imate brdo saveta iz bilo koje oblasti. Da li je možda neko automehaničar, da li je neko možda muzičar, imate pregršt saveta, iskoristite ih. Iskoristite ih da budu impuls da pokrenu vašu maštu. Umetnici, oni prolaze inspiraciju u nekim najobičnim stvarima koje možda ja ne primetim ili vi. Isto tako i vi crpite inspiraciju iz stvari oko vas, zato što bilo gde da ste sada, svi mi, tu gde smo sada, možemo postati još bolji. U prošlom videu, možda ne baš prošlom, ali pre nekog vremena sam u jednom videu objašnjavao zašto ljudi vole da se sele. Ne vole da se sele, već jednostavno žele da promene sredinu. Ok, promeniti sredinu, ali izvucite maksimum prvo iz te sredine. Nemojte olako samo, meni ne prijaju ljudi. Da li ste vi dali svoj maksimum? Isto tako i kod mašte. Vidite da razvijate svoju maštu svakodnevno. Prelep je osjećaj kada vi vidite sebe tamo gde jeste. Postoji moj video o vizualizaciji koji detaljno objašnjava kako i šta treba da radite. To je neka druga tema. Mašta je način razmišljanja. Vizualizacija je alat pomoću koje mašta dobija na snazi. Vi možete u toku dana sednete 5 minuta i samo da razmislite, da maštate kao kada ste bili mali. Da razmislite o tom nekom vašem snu. Koliko god da je on vama nerealan sada. Zapamtite, sve je bilo nerealno nekad. Nekad je bilo nerealno napraviti brod. Ili su napravili brod. Možda tu u početku bio neki drveni čamac ili splav, ali su oni napravili i prešli od tačke A do tačke B. Nekada je bilo nerealno da će ljudi moći da razgovaraju s jednog kontinenta na drugi kontinent. Onda se pojavio telegraf, telefon. Nekada je bilo nerealno da muzika može da se snimi na nekom uređaju. Sada je to realno. Nekada je bilo nerealno da ljudi mogu da šalju podatke, a da ti podaci nisu poštom poslati ili kako god. Sada preko interneta, preko maila šaljete šta god treba. Nekada je bilo nerealno da će svako domaćinstvo imati kompjuter. Kompjuteri su bili veličine soba, znači sobe, stana. Te veličine imali su ih samo najjače kompanije. I oni su imali možda neku smešnu, ajde tako kažem, jačinu, zapreminu, radnu i ostalo. Najbitnije od svega,
da znate da je do vas. Da je vaša mašta ono čime ćete vi unaprediti vaš život. Odvojite neko vreme u toku dana i razmišljajte o tome. Zato što, znate šta, kada vi dođete na tu, ajde danas svi vole da koriste tu terminologiju, vibraciju, frekvenciju, kako god. Kada vi dođete na tu vibraciju, te vaše želje, kada vi zaista maštate o tome, vama će tad doći neka ideja kako da do toga i dođete. Možda neće doći tada. Možda ste danas razmišljali o tome, sutra ste razmišljali o tome, preksutra. 3 dana za redom ste razmišljali možda po 10-15 minuta, možda i 5 minuta, nije ni bitno. I onda 4. 5. dana niste, na primjer, možda tek 6. i 7. dan vam se ukaže neka poslovna prilika koja ide u tom smeru. I ono što je veoma bitno, kada mene pitaju za moj neki razvojni put, ja kažem ljudi, nekad ćete raditi u životu neke poslove koje niste ni sanjali i koji zaista direktno ne bude do vašeg željenog nekog tamo posla. Ali verujte mi, sve što radite u životu vas vodi ka ostvarenju vašeg cilja. Znači, ako vi želite da budete neka profesija i onda trenutno radite nešto skroz deseto, taj 10. posao vas vodi u nekom smeru. Ako ne radite ništa, vi ne stagnirate, vi propadate. Zapamtite da kada čovek ne radi, ne mislim samo fizički, već i umno, on ne stagnira. Ili idete napred, ili idete dole. To što pre shvatite, bit će vam lakše. Što se tiče mašte, vidite da maštu obojite. Ako imate mogućnost, uzmite parče papira, pišite. Ispišite taj vaš neki san. Obojite. Možete uzeti na kompjuteru, nacrtati ili stvoriti sliku u Photoshopu, šta god. Možete napraviti video. Oživite tu vašu maštu. Vidite kako vi u toj vašoj mašti se ponašate u tom snu, ako mogu tako da ga nazovem, i onda to vratite u sadašnjost. Zato što je mašta predivna. Vi tamo vidite kako to izgleda na najsavršeniji način. I to je tamo negde. A vi se onda vratite u sadašnje stanje i počnete da se ponašate tako. Jer znate, izuzetno je bitno da vi prvo počnete da se ponašate tako. Kao što želite da se ponašate kao da to već imate. I onda kada se sada ponašate tako, u skladu da ste ispunjeni pozitivnom energijom, da vam je sve lako, da ste, čim se probudite, srećni, puni entuzijazma zbog vašeg posla, zbog kolega koji ćete sresti tog dana, zbog klijenata, zbog toga da jednostavno razmenjujete tu pozitivnu energiju na bilo koji način, kažem, kroz bilo koji posao. Počnite to da živite. Prvo to osvestite, da vidite kako to izgleda, a tek onda krenete u realizaciju. Jer sve mora da počne negde. Niko ne garantuje, niti postoji negde napisano da će osoba X, Y uraditi isključivo to i to u životu. Vi imate moć odluke. Nemojte davati svoj život u tuđe ruke. Da vam neko govori šta da nosite, kako da razmišljate, kako da živite život. Vaše je da poslušate savjet ovog, onog ili nekog trećeg. Vi propustite kroz vaše filtere i onda nešto uradite. Bolje je i da probate 5 načina i da nijedan ne uspije, ali znate da ste probali, nego da držite trenutno stanje, plašeći se da ne možete vi tu nešto da promenite. Probajte. Čovek koji proba je izuzetno ispred čoveka koji je tu. Stoji mirno, niti napred, niti nazad. Isto tako i sa maštom. Šta vas sprečava da maštate? Niko ne može da zna šta vi radite. Uvek imate neki minut za sebe. Možete da stavite neke slušalice, neku muziku, na primjer, da izađete, kažem, napolje, na terasu, na primjer, ili da se odvojite u nekoj drugoj sobi. Ako vas je stid ili blam da neko drugi vas vidi kako vi sanjarite ili šta god. Zapamtite da sve što možete da vidite, možete da ostvarite. To nije fraza, to je zaista tako. Kada god pomislite da to što sanjate je preveliko, setite se
I malo samo se vratite u istoriju. Pogledajte, već sam nabrojao na početku videa neke, primjere iz istorije, šta je bilo nerealno, šta je bilo nemoguće, pa je neko ostvario. Zato što je neko imao viziju toga, zato što je neko maštao. Već sam napomenuo video, postoji nekoliko mojih videa o vizualizaciji. Pogledajte ih. Upotrebite sva čula. Nemojte samo da razmišljate, već uzmite taj osjećaj, bukvalno osjećaj kao kad se naježite. Vidite da čujete to nešto. Vidite da osetite to pod prstima. Vidite da bukvalno vam dođe miris toga. Već sam pomenuo nekad, dosta ljudi voli da miriše novac. To zaista funkcioniše. Zato što mi stimulišemo naš mozak tim određenim osjećajima koji su isti takvi kao kada to imamo, zaista. Vi kada mirišete novac, na primjer, vi ne znate da li vi mirišete 10 dinara ili 1000 dinara kada zatvorite oči i kada vizualizujete možda novčanicu. Neko će reći da je ovo smešno, ali koliko tvoj život trenutno nije na nivou na kom ti želiš da bi tebi ovo bilo smešno? Ako je pomoglo, ne znam zaista ni broj ljudi kojima je pomogla cela priča oko toga da zaista imaju sami sve resurse u sebi. Vi ne treba da tražite odgovor u drugoj osobi. Da odete i pitate nekog, šta trebam da radim? Vi sve odgovore imate u sebi. Samo počnite da istražujete sebe. Počnite da vidite sebe onakvog kakav vi zaista želite da budete. Zato što je sama suština tu. Da mi imamo sve. Svi resursi su tu oko nas. Svi. Samo otvorite oči. Previše smo ušli u rutinu. Previše su nas neke navike obuzele, koje nam propagiraju ovi i oni iz nekih drugih razloga. Napravite plan. Plan kako vi zaista želite da živite. Plan kako vi zaista želite da se osjećate. I onda sebe pitajte, ja želim ovako da se osjećam, sada se osjećam ovako. Šta trebam ja da uradim da dođem do ovde? Čak i da ne znate šta treba da uradite. Okej to. Bitno je da znate šta želite. Isto kao i kod mašte. Pitajte sebe, ko je moj cilj? I onda maštajte o tome. Zato što u mašti, u tom momentu, u toj sekundi, kada vaš mozak samo misli, vaš celo biće u stvari, misli samo na taj cilj, vi ste tada u liniji. Vi tada počinjete da posmatrate sve sa te perspektive, iz tog nivoa. Tu je ključ. Budite jedno sa sobom, budite jedno sa vašim ciljem. Kakav god da je on. Jer uvek će neko nešto reći. I to je skroz okej. Vaše je da slušate sebe. Koliko god bilo teško, koliko god bilo naporno, koliko god morali stvari da se odreknete. Kada krenete u nešto, pitajte sebe, zašto mi je ovo bitno? Zašto ovo želim? I šta mi ovo donosi? Ako su vam sva ta zašto pitanja, njihovi odgovori, jaki i zaista vam ne daju da vi i dalje sedite na stolici i ne radite ništa po tom pitanju, vi ćete to i uraditi. Ja verujem u vas. Uvek sam verovao u sebe. I znam šta znači kada neko dodatno veruje u vas. Ako niko ne veruje u vas, ja sam tu za vas. I tu smo svi mi jedni za drugi. Neko možda neće reći da je tu za vas, ali on tu za vas. Neko će to nazvati anđelima, kako god. Zapamtite da vi ste glavni scenarista vašeg života. Upotrebite maštu, koristite maštu. Vidite sebe tamo gde želite da budete. Imate sve resurse, imate sve alate koji su vam potrebni da živite magičan život, ispunjen, srećan i ono što je najbitnije, u skladu sami sa sobom i sa ljudima oko sebe.
Veliki pozdrav!